Drži ove pare I sačekaj me, ođi idem jaknudu. A ne, neću da mi doneseš. Drži jak. Treba 20 minuta te čekam. Ajde, tišina, možeš odmah da dođeš, nego nećeš. Uživaš bez mene. Se mi više svina. Kako vezuju klipove? Trpim. Govna vaša. Laži vaša. Sranje vaša. Trebao I meni da kupim mnogo toga, pa eto, prvo sada mi nije kupio cigara, onda mi nije kupio krem I ništa. Sa 6.000. Šta je samo? Šta je problem? Šta je problem? Kupio je musli koji ja inače ne jedem. Kupio je musli, pitao mi hoćeš musli, ja sam rekla sa čokoladom, on je kupio sa voćem. Na tebi dostup, hoće se svađaš ili? Neću se svađam, neću se svađa, druž. Uzet ćeš cigare jer sam ih tebi prvo uzao. A za njih ću da se snađem. Ne, ne želim da uzim cigare I nikom da uzimam I to je to. Ajde, tišina! Ja sam tebi rekla. Nemoj da mi se praviš gledana kraljica I da mi se tripuješ tu previš. Znam da si mi dala ti. Vidiš da ja nemam cigare, nije imao dovoljno za moje cigare. Ja nisam imao dovoljno za tvoje cigare I šedi tu, nemoj da mi se bečiš odmah jer nije odmah. Što se dereš na mene? Ne derem se na tebe. Boli me Ne deram se na tebe. Evo ti cigare, zadnje ti bile u životu da Bog da koje pušiš. Zadnje mi bile u životu. Uzmi ih. Uzmi. Meni zadnje da budu u životu. Nisam ni njoj vratio cigare. Mene da budu zadnje u životu. Vidiš da se drkaš ti prva jedna jedina, a odmah vrištiš. Unosiš tenziju. Pa ni ona nije dobila. Šta si ti misli da ćeš ti da budeš u vezi, da će da bude sjajno, bajno, da ćemo sve moći da radimo, da će sve biti wow, da će sve da cvjeta, da sija, da bude okićeno kao ova kuća. Aj, svini, molim te. I nemoj bolesniku više da me teru da se zaklinjem u brata malo. Pa ti debel, znači glavu će ti polomirati. Za tvoje stripove bolesni glupe. Zato da se tako prošle put pa si me slagala. Pa jedi govna zbog toga, jesam I bilo mi je krivo I ja sam rekla da sam se pokajala zbog toga. Prema sam ako treba I do kraja. Zlato pored sebe imaš. Kaši kiva, piva zlato. Dobro, a ti nemaš zlato, jel? Čekaj. Samo te pitan. Šta ti imaš? Ti imaš bižuteriju, jel? Nije si mi više to k***io! Dobro, I ti si meni dok k***ila isto tvojim sranjima! Opućaš me više! Važi, k***o cigare, nemoj se pričaj. Jedi govna, Mesule, skloni se od mene. Shvataš da te ne želim sad ovdje? Ne želim da te gledam, shvataš da mi se gadiš? Želim, jel shvataš se? Znam, gadim ti se ovdje. Onda mi se skloni sa očiju tvojim. Neću, stojit ću ovdje, meni to nije zabranjeno. Mene zbog tebe boli glava. Ti dobro znaš da mene zbog tebe boli glava. Ne, ne znam, jer ja ne znam šta ja tebi radim. Ne odvaja se od tebe kao da smo vezani kućnom vrbom. Pazi, Milica se stidi da ode do matere da traži začince. Kakve su to laži, pa to lošće. Krećem da vrištim. Kakve su to? Krećem da vrištim! Pa kad te ovate čovjek ulaži, ti uvijek krećeš da vrištim. Okej. Ili imaš bolje? Pa nemaš, da imaš bolje, vjerojatno ne bi bio. Idem čas da pokidam na žurci, pa se vratim. Majku ti je. Sad ćeš da vidiš kako se igra, znaš kako? Ovako. Samo ne znam, jel me vidiš od palmice? Ne, sam ti rekao, nemoj to da vidiš. Ovako će da se igra. Nemoj to, alo. Tako I to. Samo to. Alo! Kamera te snima, na što ti liči porašanje, druži. Alo! Dođi ovo. Dođi. Dođi ovo kad se zove. Kad se zovem dođi kod mene, onda dođi kod mene. Lijepo sam ti govorio. Meni, nemoj te bore, ja kada ni ovo. Jer odakle taj to odjednom zakla, vjeraš me da se kunem. To odjedno. Koliko sam ti puta rekao u Nikad u život. Jedno. Jaoj, ne serila zovu. Kad se zove. Zovu poliranci jedno. Ja poliranci. Ne, nego ti si mali poliranci. Vidjet ćemo šta će I kako će da se predstaviš do kraja. Čelo ste vas bije jedna pored druge. Pošto nam sve okej, tu sam ja preko puta vas. Nisam ja, šta izvoli? Šta mi guraš to ispred nas? Ide na taj stola sve. Jel bitno će ti da sjedna? Cijel dan si izrkavao, šta je s tobom, evo pitam ti sve. Šta je sa mnom, nima ništa, sve okej, ja sam top. Što mi veziš? Pa samo zato što se tako ružno ponaša I odvrtno prema meni, ja nisam zaslužila to ni nekako. Cijel dan mu stojim iznad glave da mu bude sve super I njemu opet ne odgovara. Jeste, ne odgovara, pravo se. Cijel dan ništa nisi imao sa mnom, sad ćeš da imaš kad treba da jedemo. Sad će sve da bude super. Prestani, odmah. Prestala sam tako. Samo prestani. Ispred mene, od sad ideš ispred mene I to je to, iza mene ne ideš. Šta je s tobom, pitan te? Meni da vičeš, nećeš zbog tvoje nervoze, to ti bude jasno. Kaži mi u trećoj sezoni. A je rekao, nemoj u trećoj sezoni, vjeruj mi da mi... Šta si u trećoj sezoni? Jesi posle 3 mjesta počeo pričati. Kakav? Pa kakav priči da si bio? Bio, ja sam prvi dan takav ušli, prvog dana sam bio lud kao struja. Lud kao struja, druže. Kupi, teši se.
Ćuti i teši se. A, ćuti i teši se? Da. Veruj mi, sad bi vratio onako da budem uzao struja, da pogubim sve pare, nego ovo psihičko stanje. Pa, znam da bi vraćao. Ne, u smislu veze i to. U svakom smislu. Ne, žurite mi, nije u smislu veze. Nije u smislu veze, nego nema veze. Pa, ti si zbog veze gubio pare. Ti si zbog mene u trećicu gubio pare.